mladih lidera koji je pod pokroviteljstvom opštinskog odbora SPS-a Bačka Palanka organizuje tradicionalnu novogodišnju predstavu i prigodne paketiće za sve mališane. Ja vas više neću zadržavati, uživajte u predstavi. Prijatno. Zec. Ali, Zeko, počekaj!
ja svaki put kad vidim devojčicu, ja moram da... Da, čišinem. Ja alergiju na devojčicu, da. Da. Zamisli, molite. Zamisli, jednom je jedna ne valjala devojčica. Smislila. Kako? Zeči! Repić donosi sreću! I od to doba nas jure po šumama i gorama na svetove, što je jedno? Ali Evo! Molim! Ali mogu da te pomilujem? A pa, da moram! Ne, samo to ne! Pa ne smiješ! Pa nikako ne smiješ da uradiš! Da moram te zrači! Ali ja nisam ništa uradila! Koga mi jesi? Dodirnula si me toliko da sam umrea, Ma živ je! Nisam! A nije ti ništa, deko! Ostani! A nije ti ništa, ajde! Varno? Ma da, pa vidi da ti nije ništa! Da vidim. Ja vidi. Izgleda da mi stvarno nije ništa, a? Svi smo na okupu, da? A ne, deko! Molim! A šta ti radiš ovde? Pa šta ja radim ovde, pa ja živim ovde. Ne. Što bi se ja krio? Ja sam hrabri zeka, ja se nikada ne krijem pred neprijatelj. Mislim, uopšte se ne krijem. A zeko? Molim. A znaš li ti pričao Deda Mrazu? O kome? Deda Mrazu. Deda Mrazu? Ti nisi nešto pobrkala. Nisam ja od tih zecova što pričaju priče o tim. O ostalom. Da ti vidiš? Da vidiš ovo? Meni je zabranjeno, izričito zabranjeno da pričam priče. Pa zvini se. Sluše, mogu u poverenju da ti ispričam jednu malu priču. Oh!
Nikad ne hoćem. A šta se desilo? Nije se ništa desilo. Kraljica nije htjela da me primi. A, pa zašto? Šta je bilo? Zato što sam zakasnio samo 5 sekundi. 5! Jao! Pa to je već 5 sati! Moram pod hitno! Da idem po čaj za ovog ludu, šta što hoće živ živ. Zamislite, molim vas, on svaki dan mora da pije čaj, 5 sati. Pokudno, ne normalno se stiska, onda se vraćam. Njegov šešir mogla stati 333 ptičija gnezda. Počeo je utrku, a završavao se u Zreni. Kako je to čudno? Naravno da je čudno, tiko jedno. Vidi se da si jedna velika metalica. Oprostite, ali ja nisam metalica. Idem u peti razred. Joj, peti, broj peti, joj, to mi se jako sviđa kad čujem broj pet, odmah znam da je vreme za čaj. Ali, meni je malo bolo čaj, samo kad sam bila bolna. Evo, tvoja mama je isto tako nezbolica kao i ti. Čaj se pije svaki dan, a kad si bolestan, onda se pije sok i jede slađan. O, kad si bolestan, onda jede suku od sirupa, da, da, da. Ali sirup se lepi. Ne kaže se lepi. Nego le, neznalice, dakle sirup je le. Poprestanite da mi nazivate neznalicom. Ja sam velika i pametan sam kao i vi. Ne kaže se pametan, nego pametan. Jer svaki čovjek nije pametna, već pametan. Ostalo ti si nepopravljiv slučaj, ipak ću ti pokazati moj čuveni šeširđin le. Izvolite vaš čaj! Joj, baš hvala! A mogu li ja da dobijem malo čaja? Naravno da ne, jer ovde za ovim stolom nema mesta za tebe. Ali možeš da se poslužiš vino. Ali ovde ne vidim nikako vino. Pa zato ti i nudim. Igramo se onda pitali. Da li ti znaš zašto je gavran sličan pisaćem stolu? Znam to! Pa ćeš da kažeš da misliš da znaš odgovor? Da, da! Onda moraš reći šta misliš. Pa to i radim! Mislim, moraš šta kažem, pa šta mislim? Ja, onda bi mogla reći ja vidim ono što jedem i jedem ono što vidim. Ostalom, koliko je sati? Pet je sati! Pa imamo se sat! Ali moj sat pokazuje godine, a ne sat! Zašto? Pa zašto da ne? Da li si uprijetila za njegu? Predajem se! Ne znam zašto je gavran sličan pisaćem stolu. A možete mi da mi kažete? Ne, ne mogu! Pa zašto? Zato što ne znam. Ajde, uzmi još čaj. Pa, kako da uzmem još, kada nisam uzela ni malo? He, slušaj, ne znam li. Pošto ga nisi pila, ti ne možeš uzeti manje od ništa. Pa je mnogo lakše uzeti još, nego uzeti ništa. Jel' tako? Ha, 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 sa zbogom! Pa s vama je nemoguće razgovarati. Ima i boljih priča. Thank you.
svašta nešto. Sa nešto počinje na slovo M. Mesec, miša, more, makarone. Je li mač kuhio? Ljudu, izbogu! Ne, ne, vrati se! Izbogu! Ne vrši mi priču! He, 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 stani, čekaj, čekaj, čekaj! Znam ja nešto fantastično! Kad? Ima jedna sjajna priča o jednoj kraljici, sve čudno. O kraljici Hercu, vidiš? A ovo mi je evanđelska priča. Ona je imala malo čudno nogište, znaš. Da, ovaj. Svaki dan me je trebala da menjam boje toga krzna. Pa sam jedan dan bio crven, drugi dan sam bio zelen, drugi dan sam bio žut, drugi dan sam bio plan. Strašno bilo. Subotom i nedeljom sam morao da budem siv. Uopšte mi nije jasno o čemu se radi. Ali, to uopšte više nije ni važno. Važna je priča o kraljici sve čudno. O kraljici! Hec! A? Šta kažeš? Jao! Da? Kraljica sve čudno. Janka, a? Jer imamo važne kuna i kominu. Jeste, jeste, vidiš? Ima tih malih flamingića. Ona je bila zla. Strašno zla. To nije bila zla, bila je dobra. Za godinu dana, u njenom kralju, ti ostao niko. Da je ominja mudrić, da bi je... Odu, rubite joj zla! Stiša, kraljica, kraljica, stiša za ovom! U mom severnom kraju kome ja govorim. Straža! Odor, rubite joj glavu! Ali ja vam nisam ništa uradila! Pa baš zato, kada vidiš svoju kraljicu i treba da joj se baciš kod od noge... Jo! Evo kraljice moja, bacio sam se kod noge! O, vijaj ti, ti si tu. Nisam. Jesi, jesi. Nisam, nisam. Jesi, jesi. Jesi! Nisam! Jesi! Nisam! Jesi! Nisam! Samo da znaš! Htjela sam da ti odrubim glavu. Dobro, tu sam! Da, da. Ali predomislila sam se da ovoga ću vam odrubiti. Nemojte, molim vas, pa zašto? Ne sme da preživi niko ko ne poštuje kraljicu sve čudno. Moje veličanstveno veličanstvo, kraljicu Kers. Ali mi vas poštajamo! Poštujemo! Ma nemoj, poštujete, jel? Ma, šta treba da uradimo? Da vam to i dokažemo? Da. Šta treba da uradite? Da vidimo. Treba da se levom rukom... Levom rukom! Uhvatiš za desni palac na noci. O, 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 zatim, desnom rukom, za levi palac na noći. Pa to je nemoguće! Nemoguće, jel? Vidite i sami! U tom slučaju ću vas začarati i uvoriti u bunde. Nemojte, molim, samo ne u bunde, molim! Abraka! Abraka, dabraka, abraka, dabraka, dabra, ništa se nije dogodilo. Imam ja proveren način rješavanja svih problema. Varno? Odrubite im glavu! Oću! Oću! Nemojte, molim! Evo, baš oću! Nemojte! Molim vas! Pa neko pa, recite! Da, molim te, da vam... Olidite ga! Stigajte! Da, da! Ne! Ne! Znaš li ih odkrije? Da, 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 da! Ne! Pa, imaš naš krzno? Da, da! Nema! Janka! Ne! Delaš tako bezopasno. Ja deluju bezopasno? Da! Da ili ne? Da! Kaj?
samo jednu želju. Da čujem jednu želju. A možemo da pročitamo još jednu priču? Malo jednu priču. Molim. Malo. Primo, molim. Ja sam povedan, ja ne pričam. Nisu glupo. Jel su priče gluposti? Nisu. Svet bi se mnogo brže okretao. Ali to ne bi bilo baš dobro. Ne bi bilo uopće dobro. Ma ne moraš. A zašto da? Pa, vidite, zemlje je potrebno 24 sata da se okrene. A možda i 12. Mama. Pa baš i nije ovo dobro. Neće reče 12. Odrubite im glavu. Ali še? Samo da se nećete se pokojati. Ovo je prava strana, kraljice naša. Je to mraz? Ko je to na mraz? Da! Ko je to na mraz? Ko je to na mraz? Slušajte! Jeste li ih vidjeli? Da! Gdje molim! Jaj, truste! Tebe sam baš tražio puno. Draga Alisa! Daži ti blagodeni, jesi ti bila dobra? Deca je bila dobra! E onda si zaslužila jedan poklon. Imam za tebe jednu knjigu za peti razred. Sad ćeš lakše, bolje i brže da učiš. Hvala te da brate. I sretna ti nova godinica. Hvala. A, tu je ovaj moj. Zdravo, Zeko. Zdravo, Zeko. Kako ste? Ja sam dobro, a kako si ti? Evo, ja sam je taj izvukao živu glavu, ali sam vrlo dobro. A kako tvoj vid? Vid? Rep mi je na mestu, to je najvažnije, a sve drugo uopšte više. Nije važno. Da. Imam jedno iznenađenje za tebe. Stvarno? Jeste. Doneo sam ti jedan veliki i desni. Stvarno! Samo drži! O! Neko! Pazi! Pazi, Zeko, rekao sam ti da je teško! Neko! Učekaj, sam sam je dobro! Od teškog vremena! Buh, te mazi! Čuvaj ga! I sada ćeš moći sa tim tvojim naočarima lakše da vidiš i da pročitaš koliko je sad. Hvala, Neko! Srećna ti nova godina! Hvala! Tu je ova kraljica. Pa dobar dan! Dobar dan? Deco, sada ću da vam otkrijem jednu tajnu. Ova kraljica uopšte nije zla i nikada nikom nije odrubila glavu. Jel tako, kraljica? Ona je samo, deco, bila usamljena, jer nije imala prijatelja.
Jel' tako, kraljice? Nikad nisam imala sina. Vidiš, sada ću ja tebi da dam jedan pokus. A ti podeli ovo sa tvojim prijateljima. Sretna vam, drugari, nova godina. Hvala! I požurite da otvorite te vaše poklone. A vi nagradite jednim aplauzom. Evo, kažite vi blagodeti. Jeste vi bili dobri? Da! Jeste slušali vas? Da! Tate? Da! A teta babe? Da! A ujka strine? Da! A učiteljice? Da! A vaspitačice? Da! Ajde da deda proveri ovo vaše znanje. Ovako. Mogu li da vam postavim zagone? Slušaj sada dobro! Da je ovo! Bele koke s neba pale, naša vrata zasupala! Šta je ovo? Puna škola čaka, nijedkuda vrata. Pa vi ko za kontrolni da ste se spremili. A sad pazi ovo najte. Bez mene je dama po svim sobama. Bravo! Sve ste pogodili. Dečo, a jel mogu ja sada vašim roditeljima da postavim jednu zagonetku? Jel može? Pa dragi roditelji, sad je odgovaranje. Ovako jedna zagonetka za vas. Čega ima dva puta u jednom trenutku, a samo jednom u jednom momentu. Bravo, sine! Alelera! Slovo! Svaka čast! Dobro, deco moja, znate vi neke pesme? Ajde ovako, svi zajedno jednu pesmu za Deda Mraza. Jel znate ono preko brda, preko brda? Ajmo, 3, 4, sad! Preko brda, preko brda! Vlastnije! I nebeno svega, jure čudne sanke, srebrne i nam! Vlastnije! Vlastnije! Još vlastnije! Reći sa strane, ne odrevajte jedno, ne svoj odvane sve! Hoćete da ja vama otpevam jednu pesmu? Ko zna može da peva sa dedom? Ajde! Slušaj ovako, 3, 4. Ko se verac tako duva, ko ludeo vetrokaz, iz daljine s poklonima, to dolazi Deda Mraz. Deda Mraze, Deda Mraze, baš si pravi super deka, Deda Mraze.
raze, deda mraze, nebe svako rado čeća. Volim decu lepu dobru, zbog njih nosim svoju torbu. Volim mire staške male, jer znam da se samo šale. Deda mraze, deda mraze, baš si pravi super deka. Deda mraze, deda mraze, tebe svako rado čeka. Ja kad pevam, ja sve zaboravim. Ja sad ne znam ni zašto sam došao. Ja imam sedam glava, zaboravila sedam glava zašto sam došao. Pa da vam podelimo paketiće. Hoćemo li da...